Od ukupno 53 biračka mesta koliko ima u opštini Stara Pazova, jutros u 7 časova otvorena su i dva biračka mesta u Belegišu. Glasanje protiče bez incidenata, a sada ćemo čuti od sugrađana šta oni očekuju od ovih izbora. Očekujem nešto najbolje da nam bude dobro. Obavila sam građansku dužnost, želim da bude bolje nego što je i da bolji pobedi. Obavili ste svoju građansku dužnost? Jesmo. To radimo uvek, od kako znamo za sebe. Šta očekujete od izbora? Pa očekujemo da nam bude dobro i da nam budu dobre penzije, da nam povećaju penzije. Nešto će biti, ne znam ni ja šta očekujem, mislim da će biti bolje. Od nas je upisano za narodne poslanike 1082 glasača, za pokrajinu 1072, izašlo je 130 glasača, neki znači 12%, na vreme je otvoreno, normalno. Protiče i to je to, zadovoljni smo za sada. Izlaznost je 11%, evo sada do ovih nekih pola 10, tako da očekujemo da će izlaznost i u narednim satima odvijati se u ovom tempu.